Posle više od 50 godina na opštini Čukarica renoviran je vrtić Žirić. Radovi za koje je izdvojeno 23 miliona dinara završeni su i pre predviđenog roka. Obuhvatili su zamenu spoljne stolarije, postavljanje nove krovne konstrukcije, uređenje fasade kao i unutrašnje krečenje, tako da je objekat za najmlađe dobio sasvim novi izgled. U prelepom okruženju Košutnjaka nalazi se vrtić Žirić. Iako ga je oduvek krasio lep prirodni ambijent, zgrada je bila zapuštena, dotrajala te nebezbedna za decu. Mi smo ovde od 72. godine u ovoj zgradi i činjenica da se nije ulagalo ništa. Vrtić je bio jako oronuo, plafoni su bili pod vodom, bila je vlaga, krov je bio jako oštećen. Zidovi su nam takođe bili prekriveni lamperijom koja je bila stara, ispod toga su bile rupe i oštećenja, tako da je sa ovom rekonstrukcijom naš vrtić zasijao, postao je svetao, čist, ušuškan, u svakom slučaju siguran i bezbedan za našu decu da oni uživaju u njemu. Kad uživaju deca, zadovoljniji su i roditelji. Kao roditelju meni je bilo najvažnije da moje dete srećno dolazi iz vrtića i to je uvek bila situacija. Ali opet sa druge strane, stalo nam je i da su deca i u čistom, da tu nema vlage. Tako da sada je potpuno kompletna slika. U cilju kvalitetnijeg smeštaja i boravka najmlađih, radove na rekonstrukciji sproveo je Republički zavod za sport. Uradili smo potpuno novu krovnu konstrukciju, spoljnu fasadu, stolariju i okrečili prostorije. Na tim, za ta sredstva zahvalio bi se i Vladi Republike Srbije, Ministarstvo financije i resornom ministru Siniši Malom, pošto sredstva nisu mala, nešto oko 23 miliona dinara. Vrtić Žirić samo je jedan od mnogih predškolskih ustanova na opštini Čukarica koji su poslednjih godina dobili novo ruho. Blizu 4000 metara kvadratnih krova smo uradili na objektima predškolske ustanove Čukarica. Nekih četiri dvorišta smo sredili, uredili smo staze, trotoare, radili smo na sanaciji toaleta, odnosno sanitarnih čvorova, soba za izolacije. Ovo je samo mali deo onoga što je opština Čukarica poslednjih godina uradila za svoje najmlađe sugrađane, a u planu su i novi projekti. Jovana Zlatković, Televizija Pink.